Međunarodni dan žena, 8. mart, posvećen je ženama i slavi se svake godine. Ovaj dan nastao je kao dan borbe za ženska ljudska prava, odnosno dan borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost između muškarca i žene. Prvi dan žena obeležen je u Srbiji 1914. godine. Tradicionalno, atmosfera u našem gradu za ovaj praznik bila je na zavidnom nivou, a pitali smo i naše sugrađanke šta priželjkuju kao poklon. Šta je za vas idealan poklon za 8. mart? Cveće. Cvet neki. Ruža. Za mene lično je da ima svaki dan pažnja. Ne mora baš 8. mart da bude poklon. To su samo iluzije za taj dan da je poklon. Svaki dan treba pažnju da imamo. Mi kao ženski pol. Pa svejedno. Bilo šta. Ako iz ljubavi onda. Buket cveće može da bude. Bilo šta. Pa za mene je bilo koji jednostavni, najmanji, čak i sitnica, najmanja, jedan cvet ili, eto, moje dragi meni iznenadio buketom, tako da. A na današnji dan smo se i venčali, tako da je ovo baš romantična prilika, eto, za 8. mart. Bilo šta, cvet, poklon neki, bilo šta. Nešto, cveće. Cveće, najviše volim. Samo da mi pokaže neko koliko me voli. Samo zdravlje. Za vas? Bilo šta. Ne. Da smo živi i zdravi i to je najbitno. Ko ima dragu osobu da provede čitav dan, ali ne samo taj dan, ali ovaj posebno. 8. mart nije samo dan kada ćete ženama u vašem okruženju kupiti jedan cvet i čestitati im praznik. Poštujte njihov rad i trud i sve ono što one jesu u vašem životu svakoga dana. Pripadnicama lepšeg pola, televizija Vranjska Plus čestita Dan žena.